Otac mi je teško bolestan, zove se Ilić Ljubiša iz Niša. Rođen je 10. aprila 1953. godine u Nišu. Boluje od teške bolesti, karcinom pluća. Bolest je zahvatila oba plućna krila. Znači, za jedno plućno krilo ima nade, za drugo nema. Ide na hemoterapiju, ovo mu je četvrta hemoterapija u Kneselu, u bolnici, u sanatorijumu gore, nedaleko od Niša, nekih 10 km odavde. Molim sve dobre ljude, ako mogu da mi pomognu, ne materijalno, znači ne parama, nego ako imaju, pošto je ovo država takva kakva jeste i mi drugu nemamo, ovo, da im pomognu za kubansku vakcinu. Nemam, znači, ono, ne mogu nikako da mu se revanširam, mogu da ga ispoštujem, da ga odvedem na ručak. Sestra mi drži restoran, neću da reklamiram restoran i to je to. Znači, ručak, večera, bilo šta, znači, da se proveselimo. Ako može neko da izađe u susret, hvala mu. I nek Bog čuva Srbe od ove... koliko je prošlo, 18-19 godina NATO agresije, ja mislim da od toga je sve nastalo, ovi rakovi, ove bolesti teške, sve su nas zatrolili ovi Amerikanci. Na telefon mogu da me kontaktiraju 069-11-00-461. Zovem se Ivan Ilić i izostavio sam fiksni telefon 018-527-994, na tom telefonu se isključio i javlja majka moja, jedina voljena Snežana Vojinović-Ilić.